bilo saobraćajnih nezgoda. Evo još da pomenem da ko kreće na put ima i radova. Do 1. aprila izvode se radovi na proširenju kompleksa naplatne stanice Preljina na autoputu Miloš Veliki. U zoni radova saobraćaj je usporen uz adekvatnu saobraćajnu signalizaciju. Radova ima i na magistralnom putu koji od Čačka vodi ka Užicu, Zlatiboru i ka Crnoj Gori. Kako navode iz puteva Srbije, produžavaju se radovi na pojačanom održavanju deonice Pakovraće, Markovica, Užice. Planirano je po novom roku da radi